Predsednici Rusije i Belorusije Vladimir Putin i Aleksandar Lukašenko održali su razgovore u uskom formatu u Minsku. Razgovori su trajali 2 sata, a Putin je na samom početku susreta izjavio da između Rusije i Belorusije ne postoje nikakva nerešena pitanja po brojnim pravcima. Pred dolazak su me izvestili da po brojnim pitanjima imamo mnogo zajedničkih projekata. Generalno gledano, prema mom mišljenju, u tim pravcima nemamo nikakvih nerešenih pitanja, rekao je Putin. Lukašenko je poručio da će sa Putinom detaljno razgovarati o pitanjima ekonomske saradnje, takođe velika pažnja će biti posvećena i bezbednosnim pitanjima. Sastanak je održan u Palati nezavisnosti u Minsku. U ruskoj delegaciji su, pored Putina, šef ruske diplomatije Sergej Lavrov, prvi vicepremijer Denis Mantunov, vicepremijer Aleksandar Novak, pomoćnik ruskog lidera Juri Ušakov i ministar odbrane Andrej Belousov. Sledi sastanak na kojem će učestvovati i delegacije dve zemlje. Podsjetimo, Putin boravi u dvodnevnoj poseti Minsku, a pre sastanka odao je počast sećanju na stradale u Velikom otadžbinskom ratu, javlja dopisnik Sputnika. On je položio venac na spomenik pobede u Minsku. Predsednik je u pratnji počasne garde pognuo glavu u znak poštovanja prema sovjetskim vojnicima. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.